Ja ne volim kada ljudi izostaju iz škole, pa makar to bilo i zbog toga da bi ispoštovali nas ovde u emisiji da dođu da se druže sa nama i sa vama. E, zato smo ovoga puta pozvali pobednika prethodne sezone takmičenja za Zvezde Granda Ibro Bublina dok je polugodište u toku. Kao što znate, on ima 17 godina, uskoro će napuniti 18, pa da mu poželim i zvaničnu dobrodošlicu. Dobro nam došao. Bolje vas našao, Katarina. Zaista mi je drago da sam u vašoj emisiji po drugi put, jel, i nekako lijepo se osjećam. Lepo, dobrodošao. Evo i s moje strane, kod mene si program je prvi put sad došao, ali nema veze nikakve. Nadoknadit ćemo mi to u godinama koje dolaze. Tek si počeo polako. Mislim da jesam, evo i upoznali smo se zvanično. Tako je, pa polako. Jeste, kad smo se nas dvoje videli odmah posle finala, ti nisi bio tu, tako da sam ja sama radila tu emisiju koju je gostovao i... Negde sam lutao. Negde si zamajavao po belom svetu, ja ću da ti kažem. To je ako je bilo posle finala, mogao bude Istanbul ili Pariz, nešto od ta dva. Da, neka egzotika pusta. Meni je bilo lepo, vidim. Meni je bilo lepo, ne znam kako je vama ovde bilo. Ne znam, kad smo kod egzotike, da ja pitam Ibra, kako si ti doputovao, pošto i na putu sada egzotika čista, puno snega, je li očišćeno, došla si iz Bosne direktno? Pa očišćeno, jest, iz Bosne sam došao, ali prije jedno desetak dana kad sam išao raditi negdje dalje, Boga mi, jedva sam doputovao. Bilo je dosta i klizova, ali sad da su to ove firme sve sredile, očistile, tako da... Pa malo je i granulo sunce ovih dana, pa je mi je pomoglo. Pa je malo toplo, jel? Jeste, topilo je malo. Ali vidjet ćemo se. Neka, nema padavinu u narednom periodu, bar ne u Srbiji, nisam gledao prognozu za Bosnu, ali dobro, Bože moj. U svakom slučaju, slušaj, molim te učiteljicu Katarinu, šta ti priča, znači vidiš ovde imamo strogu profesorku, znači ovde ona tu krenula odmah da te preslišava. Sad će meni krenu škola. Da si u školi, nisi u školi, ajde kad sam već kod škole da te pitam kako škole, jer si zapostavio školu zbog svih ovih obaveza. Pa nisam, moram reći da imam stvarno dosta obaveza, teško je uskladiti i nastupe i sa školom, tako da i profesor ima i obzira na sve to, na sve te obaveze, tako da mora se nekad i ga prelistati. Jeste, a i Katarina ima obzira. Kad smo se dogovarali, trebalo još u decembru da dođe da gostuje, nije mogo zbog škole, ja sam rekla u redu. Pa nije, nisam mogo ni škole, a i nastupi su onda baš ono. Tako da imam ja obzira. Da, sad je ovaj period kada čovjek mogo dođe. Dobro, kaži mi, evo, prošle već, ajde, više od 6 meseci praktično od tog ključnog dana kada si pobedio u finalu Zvezda Granda. Koliko ti se život promenio od tada i da li se promenio na bolje ili na gore u odnosu na ono što si ti očekivao? Pa znate šta, samom pobjedom ja sam priželjkivao sve najbolje. Evo, prošlo je stvarno mnogo toga i poboljšalo se i finansijski. Nekako sve mi, život mi se okrenuo 360 stepeni, što se kaže, ali znači sve mi dobro ide za sada. Gledat ću da to nastavi svojim putem kako treba, stvarno mogu se zahvaliti samo dragom Bogu, svojim roditeljima koji su me podržavali u svemu tome da bi ja i dan danas istrajao svom bratu, tako da... Život je pred ovom. Jeste, život je pred ovom. Taman sam htjela se nadovežemo da bi ja istrajao, a on zapravo 28. maja puni 18 godina. Tek postaje punoletan. Ali zaista se mnogo stvari dogodilo u tvom životu. Pa jeste. Reci mi, ko je taj ko drži, kažemo, dizgine u svojim rukama? Jesu to tvoji roditelji koji te i dalje usmjeravaju, koji ti i dalje savjetuju i ne daju ti baš mnogo da vrludaš? Pa nije da ne daju, znate šta, nego ipak brinu se za svoje dijete, ali mislim da je veliki uspjeh sa 17 godina doći na neko veliko takmičenje u drugi grad, jeli, pobijediti. Za mene je to veliko također i za njih, ali nije sada me nešto sad kontrolišu jer znaju da sam ja u tim vodama gdje moram paziti na svaki detalj, šta ću uraditi, kako ću se ponašati, tako da... Dakle, zapravo sam sebe kontrolišaš i dalje. Pa, mora. Kad će kontrola da popusti? Sad kad 18 napuniš? Pa ne znam. Samim punoljetstvom, kao što Katarina kaže, mislim da će malo da... Da stvari legnu na svoje mjesto, jel da? Pa mislim da hoće. Vidjet ćemo. Dobro, vidjet ćemo šta će da legne i kako će da legne u tom trenutku. Ali ono što znamo je da je tebi jako dobro legla nova pesma. Bolujem ti od sevdaha. Iako kažeš da boluješ od sevdaha, pesma Boga mi... Pa svi mi bolujem od sevdaha. Svi pomalo u pojedinim trenucima, da, definitivno. Kaži mi odakle to, kako to da si baš ovu pesmu izabrao? Ipak je, da ti kažem, kad si birao pesmu, da li si se rukovodio onime što je tvoj muzički ukus ili onime što misliš da publika od tebe očekuje? Pa nije, znate šta je onaj... Eto, ta pjesma prva, Bolujem ti od sevdaha, ja sam stvarno mislio da je ta baš prava pjesma za mene, Prvijenac.
Znači, i evo, kao što se ispostavilo, dosta ima pregleda i na YouTube, jer to je danas neko mjerilo, jeli? Tako da, stvarno zadovoljan sam i što je najbitnije, pjesma se traži na svim mojim nastupima, gdje god dođem, ajde ti onu svoju pjesmu i naravno plati. I ne znam, mogu se samo nadati još većem uspjehu te pjesme, a evo ide i druga pjesma, tako da gledat ćemo da... O drugoj pesmi ćemo tek da te ispitujemo. Pošto poslušamo Bolujem ti od Sevdaha, mi nismo imali prilike u magazinu da pričamo sa tobom o toj pesmi, a niti ovako da je slušamo u tvom prisustvu. Pa ajde sada da poslušamo. Boluje od Sevdaha Ibro i kaže pomaže samo ljubav njena. Čija ljubav to samo pomaže? Pa nema. To je samo pjesma. Samo pjesmi. A u životu ništa, još čekaš, a? Pa ne znam, gledaju me raditi. Još uvijek biraš. Baš šalim se, mislim. Ništa ozbiljno. Mislim,
o svemu ćete biti blagovremeno. Čekaj da pitam, to sad kad si rekao odlučit ćemo, to je znači postoji ponuda. Postoji uži izbor. Casting je trenutno u toku, prošle su eliminacije, prvi konkurs Zvezdama Granda, prvi krug, pa drugi, pa znaš treći. Pa finale. Pa kad bude finale, tad ćete nam javi. Tamo negdje oko 18. rođendana će to tamo sve da bude i sve da spoji lepo u jedno čovjek i da tako bude da napravi spektakl, je li tako? To je tako, upravo tako. Eto, vidiš kako sve znamo. Ne, bojim se da mu se ti castingi to ne oduže. Neće, pa nisu mladi poznati po prevelikom strpljenju. Znaš, ne, on je, taman je lepo to isplanirao, pusti, nemoj mu kvariš. Neće. Neće, a previše da otkrivam, jer to, zna se to. Šta se zna? Polako, ništa, ajde onda da pričamo o novoj pesmi, ako je tu ništa. Ali sačekat ćemo da od tog ništa bude nešto. Ja bih pre nego što pričamo o novoj pesmi, ajde, pošto smo tu temu vidimo da nije razpravljena. Ma koju temu? Po toj temi nema teme, evo, rekli smo nema teme. Tema je muzika. Dakle, ono što je meni bilo fascinantno za nekoga tvojih godina, to je tvoje poznavanje stare muzike. Da li si to iz kuće pokupio i kako si birao pesme? Ko ti je pomagao u izboru pesama? Pa nekako, gledao sam sam sebe nekako da slušam, jeli da... da pratim neki svoj cilj, neki svoj put, jer mogao sam izabrati neku lošu pjesmu koja mi ne leži i da razmišljam, ajde, tu neće me ovdje raja prihvat, jer na ovim malo starijim pjesmama, a svi ih dobro znamo, a da izaberem neku ovu današnju pjesmicu koju svi slušaju, koju svi pjevaju, tako da i onda meni to neće leći, mada mi ne bi legla, ali izabrao sam neki siguran put i uvijek kada sam se predstavio, prošao sam i dobio sam pozitivni komentar. Trener, ti kod kuće slušaš tu muziku, staru narodnu? Pa moram biti iskren da ne slušam. Mislim, u kući se mojoj sluša i dan danas sluša stara narodna dobra muzika poput današnjih Šabana, Rahmetli Safeta Isovića, Himze, tako da moji roditelji slušaju i ja sam uz njih počeo da slušam, tako da upijalo se to u moju glavu, tako da sam ja počeo i zavolio. Eto, dobro. Ljubav je važna. Jes. Opet. Šta ću? Svi putevi vode ka ljubavi. Ne može ni dobra pesma da bude bez ljubavi, bez emocije, je li tako? Ne može. Tako. Bez nekih plavih očiju ovde. Kao što smo čuli u pesmi. Ali dobro, dakle, spremaš nešto novo. Da li će se to razlikovati od ove prve pesme ili ostaješ? Aha, znači ipak će biti različit. U kom smislu? Pa možda mala drastična razlika da bude još modernija pjesma. Ova prva je moderna, ali sam mislio još da to izvedemo na još moderniji način. Nešto za mlađu generaciju, nešto za neki tvoj uzrast praktično. Pa da, malo za diskoteke, klubove, to sam sad i priželjkivao, ali vidjet ćemo sve. Si odabrao pesmu, jesi? Nisam. Nisi još, znači još uvijek biraš. Ti biraš i dalje i pesme. Pa i pjesme, i pjevojke, sve. Aha, dobro. Dobro, ništa, evo, nastavi Katarina. Ja kažem da to kod njega zubo trafi i ništa. Nastavi Katarina. Ali dobro, posle finala kad smo razgovarali, znam da si tada imao mnogo obaveza, da ništa nisi stizao. Kaže mi sada, imaš li vremena za neko druženje, za neko slobodno vreme, za neki hobi možda ili je... Malo. Malo, je li da? Malo, malo, Boga. Pa pošto mi... Stvarno i menadžment ne dozvoljava, mislim dozvoljava, ali dosta sam tražen, dosta mi ljudi traži da idem po svirkama, to jest ili u Bosni bilo ili vani. Tako da, rijetko, ali volim ovako izdvojiti za neke baš prijatelji koji su mi značili tijekom takmičenja, koji su me podržavali i to je to. Pa lepo, opet, ipak se nađe nekada. Kad se nađete, šta onda? Onda to prave se žurke, sedeljke, pela se? Ne sjedimo sad negdje vani, ali sjednemo u stan ili kod njeg ili kod nas, tako da uvijek se nekako opustimo lagano, kako mi znamo. E, pa lepo. Ili uz harmoniku, uz instrument koji sviram, pa onda to... Onda to potraje. Kakav si, jel sviraš ko što pevaš ili bolje pevaš?
Pa ne znam, jedino da ti donesem harmoniku. Da doneseš nego šta, pa zato ti pita. Ako dobijem poziv drugi put, ja... Samo već računaj, imaš poziv drugi put, samo ćemo se dogovoriti kad dolaziš, kad bude, evo ta nova pesma, bit će ona u narednih par meseci. Pretpostavljam da ti još nećeš odugovlačiti baš mnogo. Pre 18. rođendana će sigurno biti i nova pesma. Pa mislim da će biti. Trebalo bi. Trebalo bi. Bilo bi lepo. Ako ne bude pesma, dođi da proslavimo rođendan. Dođi svakako ovde, zovemo te u ime rođendana, da dođeš ovde i da doneseš harmoniku i da onda malo ovde zapevamo uz... Meni će biti čast i zadovoljstvo ovde doći. Nama će isto da bude zadovoljstvo, veruj mi. Mi ovde mnogo volimo kad nam dođu talentovani ljudi i kad s njima sedimo i družimo se i pevamo malo i slušamo neke lepe pesme. Eto, obećao si. Tako da držimo te za reči, vidimo se sigurno u nekom narednom periodu, ali ovog puta sa harmonikom. Tako je, tako je. A do tada hvala ti svakako na izdvojenom vremenu. I za kraj slušamo jednu pesmu koju si pevao u takmičenju, pošto u iščekivanju... Ništa, ja se vama zahvaljujem i našim dragim gledalcima koji su, ja mislim, se bar malo nasmijali uz nas. Nije, njima je sigurno bilo lepo ovde. Hvala vam i mi se vidimo ako ovog da drugi put. Vidimo se sa novom pjesmom ili sa harmonikom. Tako je. Jedno to tvoje, vidjet će. Harmonika će biti sigurno. Harmonika svakako da će biti pesma ili neće, to ćemo videti još. U svakom slučaju, sada slušamo pesmu Sarajevo. O grade moj. Poveće sada još jednom! Sarajevo! Grade moj! Yeah,